Jeste, Gradsko veće je upravo donelo odluku o obrazovanju Saveta za populacionu politiku grada Pirota i to jeste veoma važna tema zato što svesni smo kakva je situacija, da sve manje mladih ljudi, sve manje dece i po tom pitanju stvarno nešto ozbiljno mora da se učini i da se reaguje i upravo to će biti zadatak ovog Saveta za populacionu politiku, da razmatra i predlaže mere za unapređenje populacione politike, da prati stanje u oblasti populacione politike, da usklađuje odluke donešene na republičkom nivou sa lokalnim nivom, tako da mislim da će ovaj savet imati puno posla. Na veću je danas doneta odluka o pristupanju grada Pirota u članstvo udruženja Pokret za decu 3+ iz Čačka. Naime, ova inicijativa je stigla pre jedno dve nedelje od strane ovog udruženja i to je stvarno odlična priča i nije bilo dileme da li se priključiti ovom udruženju i grad Pirot je upravo ovom odlukom pristupa, znači pristupa ovom udruženju. Tu je još 25 lokalnih samouprava u Republici Srbiji. Ono što je bitno da će realizacijom projekta Cena minus za 3+, upravo porodice sa troje i više dece dobiti personalizovanu karticu na ime majke, to je takozvana ponosna kartica. Takvih je porodica u gradu Pirotu negde oko 490 i na osnovu te personalizovane kartice bit će moguće da ostvare raznorazne popuste kod privrednih i pravnih subjekata, a naravno grad Pirot svakako tu može da donese neke lokalne mere. Praktično ovakve porodice je potrebno podržati. Biće organizovano od strane udruženja i svečano dodeljivanje ovih kartica, o tome ćemo vas svakako obavestiti, a ono što je obaveza lokalne samouprave, odnosno grada Pirota, to je da plaća godišnju članarinu ovom pokretu, a on iznosi 6 dinara po glavi stanovnika.